Zdravo dragi gledalci, dobrodošli u naš novi video. Pred nama je protivnik iz Indije koji se predstavlja kao Just a Pacer. Pa da vidimo da li je on samo pacer ili je možda nešto drugo. Možda je majstor koji se krije iza ovakvog glupog nadimka. Dobro. Testirat ćemo ga sa zadovoljstvom. Francuska varijanta izmene koja ovih dana dostiže novu popularnost zahvaljujući prvenstveno naporima Hare Krišne koji je to sve lepo publikovao u svojoj novoj knjizi. Hoće da uzme na D5, hoće da progura, neka progura, meni se ovo ni malo ne sviđa za belog, ali dobro. I sam ponekad praktikujem ovo ED5, ali u totalno drugoj verziji. Lovac G5 to nikad nije posebno opasno. Dobro. Ipak na E7, naravno, zbog trika lovac G6. E sad ću da ga vratim. Pošto je pešak D4 stabilan, onda nema smisla davati tog lovca za konja, ali hoću da ga dam za lovca. Ako on dozvoli, ako ne dozvoli, ništa, idemo dalje. E, pošto su mi figure malo zgužvane, oba konja mi nišane u ovog lovca, on postavlja pešaka, šta hoće ovaj čovjek, da mi uzme na B7. A6, pa kad odigra A4, onda ću uzeti kako bih mogao sa A5 da ga branim. Aha, napada, dobro. Ajde ovim topom da dobijem F8 polje za moje figure. Dobro. Igra se i to. Kako premotati. Ajde ovako. Hoće B5, dobro. Mogu B5 da odigram ja lično. Mogu i da sklonim topa pa da ga vratim ovamo na... Mogu i konja na A7. Ajde vidim šta mi je spremio, neka igra. Odigrat ću konja A7 i taj će pešak visiti. Neko odigra i B6, to me jednostavno ne zanima, jer hoću da... Jer su mi pešaci po belim, tako da ne može da žrtvuje lovca, da napravi nekog slobodnjaka kasnije. Dobro. Dobro i to. I to je dobro. Ne znam šta hoće, ali nije ni bitno. Naravno, trivijalni trik, pojedem i on mi uzme topa. Ali vidite da ja sad mogu da uzmem ovde, na B6. Pa kad uzme, da uzmem lovca, ali je problem što ću posle izgubiti na B7. Tako da ovde ću igrati ili G6 za skakač G7. Tako da se razmenim, pa da, to je najprostije. Dobro, evo, imam slabu konekciju. Bravo za provajdera, bravo za Telekom. Na 3 metra sam od modema. I evo, protivnik. A ne, ja sam dobio. Ajde, idemo dalje. Vama hvala, dragi gledalci, što ste sa nama. Čast klub pobednik, pratite nas i tamo. Pa se vidimo sa novim primjerima partija.